Popni se samo za oko. NEEE! Nisi uzeo checkpoint. Puh! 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 Pa nisam uzeo! Brate, ja gledam napred, a ne gledam u rekvert, sad imam. Al dobro, ja mislim sad da sam provalio šemu. Nisam. E, ali pogledaj tebe, ti treba da se vratiš vamo, brate. Ja. E, možda se vratiš. A beći, bre! A kakav je bre ova voda uslovi u auto?